Samo onda tu ekipu pošari sutra tamo. Daži, daži. Aj. Prvo, dobrodošli bolje vas na moje omiljeno mesto Zlatibor. Ovdje što se kaže, sam i na neki način odrastao, jer ovo je za mene vikendica koju je deda napravio još 84. godine i evo kako prolazi vreme, sve sam više ovdje, imam sve više prijatelja i tako dalje. I drago mi je da ugostim vašu ekipu. Sve je počelo kad sam imao još 13 godina. Moj uvijek je novinar Aleksandar Timofejev, tada je radio na Studiju B i on mi je nekako preneo tu ljubav prema novinarstvu i uopšte televiziji. Kaže, dok su moji drugari, ne znam, igrali fudbal ili tako nešto, ja sam sve ono dolazio i na 22. sprat Beograđanke i ono u studio i bio ono oduševljen kamerama, režijom i tako dalje. Tako da je ljubav prema televiziji krenula još od 13. godine. Rekli ste jednom prilikom, rođeni ste na specifičan datum, jer rekli ste da je tata kad ste bili mali pričao da ćete biti ili lopovi ili policajac. Da, 13. maj, to je nekada bio dan bezbednosti. Kad sam se rodio, naravno kažu mi da je tata prokomentarisao, kaže ovaj će biti ili lopovi ili policajac, ali ja to ispalo je nešto između. Na što je on više? Snimam i jedne i druge, što se kaže. Na što je on više vagao? Šta je pričao kad ste bili mali? Pa nije, naravno, nije vagao ni za jedno ni za drugo. Iako je moj deda vojno lice bio, njegov otac, moj tata je mašinski inženjer i tako, on je više bio u tom neko, ali zapravo on mi je usadio isto, oni i majka su mi usadili ljubav i prema filmu, jer vrlo rano su kupili videorekorderi i onda smo svako večer gledali po jedan, dva filma i igrali su se sa mnom. Ne znam, ja naš prijatelj je imao kameru, što je tada bila retkost, to je negdje 84. 5. godina, imao je kameru i onda nam je pozajmljivo, onda smo mi pravili scenarija, snimali film, to smo svi onako porodično glumili u tim nekim kao filmićima našim, našim privatnim. Eto. Znači, baba, deda, mama, tata, Sale, Timofejev, uvijek isto dolazi, imao neku ulogu. Neke kao bojice smo kao snimali sve to u kući. To je, igrali su se sa mnom i to je super, tako su mi valjda i razvijali maštu i tako dalje. Jeste li znali da ćete jednog dana da se bavite isključivo tom profesijom ili ste u nekim momentima pomišljali, ok, možda to nije za mene? Pa nije, zavisi od vremena odrastanja. Ali prvi put kada sam ušao u Beograđanku, tada je moj uvijek zapravo prvo radio na radio, bio lutajući reporter na radio Studio B i jedno me poveo, ajde kao da vidim jedan dan sa njim. Tad kad sam video kako sve to izgleda, znao sam da ću da se bavim time. Tad sam prvo mislio da će to biti radio, ali nedugo zatim je počela i televizija i onda kad me odveo, kad sam video televiziju, to je bio kraj, više mi ništa nije zanimalo. I kako su izgledali prvi poslovni podvizi negdje u timu? Pa, moj prvo pojavljivanje na televiziji je bilo, mislim, negdje 91. ili 92. Emisija Ko je li ja, čuveni Peđolino, bio i ostao legenda, što se kaže, tog nekog dečijeg programa. On mi je dao šansu, rekao, evo, ajde ti, ta emisija je bila baš za klinca, ali on je kao meni dao kao tinejdžeru, kao ajde napravi neki deo. Ja sam predložio kao jedan malo tinejdžerima da vidimo kako žive, koji imaju probleme i tako dalje. I onda on rekao, ok, imaš 5-10 minuta emisije, svoj segment svakog ponedeljka. I onda sam ja skupio neke moje drugare koji su isto bili malo zainteresovani za televiziju. I od tih 5 minuta emisije Ko je li ja, nastao je Teenage Time koji je išao 15 minuta, tu je već su prebacili neke klince isto sa radija, bio je prekobrojni čas na Studiju B. Biljana Radeka je jedna od njih, na primjer, koja je sada direktorka u Tanjugu. Pridružili su nam se vrlo brzo i Ivonija Fali, Aleksandar Simić i tako još neki novinari koji su, Nataša Miljković naravno, i tu se napravila ta ekipa klinaca od, da kažem, 13 do 18 godina i dali su nam bukvalno, naučili su nas prvim koracima, nastao je taj Teenage TV, posle zasebna emisija, prvim koracima su nas naučili i da montiramo i da snimamo i novinarski posao, ja kažem, to je bukvalno osnovna škola bila televizija, taj Studio B.
Kakvi su bili honorari tada? Nikakvi, ništa. Radili smo, volontirali smo. To je bila naša škola. Mi smo valjda ne trebali njima da damo, naravno nismo nam tražili pare, ali ja sam im jako zahvalan na tome. Celoj toj ekipi, tu su bili sjajni novinari. Ajde, dobro da izostavimo Gujaka, ali to je bila Lila Radonjić, na primjer, Ostojić i tako, mnogi ovaj, čuveni novinari. Kada uporedite to vrijeme... Olja Bećković, da. Kada uporedite to vrijeme sa ovim danas što prolazimo i što živimo negdje mi kroz tu profesiju, šta biste rekli? Pa, to su bile 90. godine. Znači, ja kad sam počinio da radim na televiziji, kažem, 91. druga, sve se tad odvijalo u principu na ulici, a mi smo nekako tu spas našli na 22. spratu Beograđanke i to je za mene bio taj svet i to je bilo meni odrastanje. Bio sam ja sad klinac u to vreme, ne mogu sad da kažem kakva je bila medijska slika tad, kakva je sad, imao sam 14 godina, 15, ali u svakom slučaju mnogo sam naučio na toj televiziji. A kolege, novinari, novinarska scena generalno danas Srbije, kada uporedite sa tadašnjom? Ok, tu su neki likovi koji su i tada bili, spomenuli ste i Natašu i Oljevu i ima ih još naravno. A u to vreme nije bilo tabloida mnogo. Mm-hmm. Bilo je ono nekih par novina koji su eto pisali malo žuće, a sada ima baš dosta tabloida gdje se piše sve i svašta, bukvalno. Kako je vaš stav po tom pitanju? Mislite da to tako sve treba ja, i da ja nisam, mjesta? Nisam za to. Mislim, ja znam da postoje svuda u svetu tabloidi, ali mislim da baš ima previše kod nas tih tabloida. Ja lično nisam za to, ali dobro. Oni se čitaju i pišu se za ljude koji ih čitaju. A i vas nema po tabloidima, tako da pa, sve ćemo nema, da, jer vodim neki, da kažem, miran život. Trudim se da ne pravim skandale. Već 11 godina, je li tako? Dosije sada ulazi u 12. sezonu, što je zaista, ja sam ponosan da jedna emisija opstaje 12 godina. Da. Kako je krenula ta priča? Po vašoj ideji sigurno, htjeli ste da, pričali ste često o tome, da prosto predstavite negde klincima da to nije ispravno, je li tako? Kako ne treba? Ali i dalje neki to tumače kao da tako baš i treba. Krenulo je na potpuno neobičan način. Urednici, tada je to još bila Fox televizija, urednici su se dosjetili da vesti traju sat vremena, što je zaista velika minutaža za da kažem, dnevnik. I onda su se, i onda šta da rade, aj kaže svako od novinara jednom nedeljno neka ima svojih 5 minuta. A pošto sam ja pratio Crnu hroniku i izveštavao sa tih raznih događaja, ja sam rekao, ja ću da uradim neku rekonstrukciju. I uradio sam rekonstrukciju, nisam tad imao ni budžet, ni ništa, nego su mi glumili pokojna baba, mama, tata, spremačice tamo i kolege neke. I ovi kad su vidjeli, oduševili su. Uradio sam jedne nedelje, druge nedelje. I ovi kao, sljedeće nedelje imaš emisiju Dosije. Ne, nisu rekli Dosije, nego imaš emisiju, pravi emisiju, kreće ti sljedeće nedelje. 25 minuta traje, rekao ljudi, pa treba vremena za to. Ne, ajde. I tako, u vatru odmah. I eto, 12 godina već. Dakle, tako je počelo. Kad sam krenuo da radim, prosto bili samo rešeni slučajevi, dakle, gdje je policija rešila i gdje su sami policajci mogli da pričaju, a i to je bilo jako teško pridobiti te policajce, jer nisu bili poverljivi prema novinarima. Trebalo je da prođe meseci i provedeni po restoranima i u druženju s tim ljudima da bi oni počeli da se otvaraju, onda su počeli da stižu i razne priče. Kako je ono, godina za godinom, onda smo počeli da radimo malo i o ovim beogradskim klanovima i o tim nekim žestokim momcima, kriminalcima, kako god ih već ljudi nazivaju. E, tu je onda bilo, to je već mač sa dve oštrice, jer klinci mogu da pomisle da to tako treba, a zapravo svaki taj lik koji je bio kod mene je završio ili na dugoj robi, gdje mu je propala porodica i tako dalje, ili je naravno na groblju završio. Da. I to je glavna poruka, dakle, da se kriminal nikada ne isplati. Mislim, možda oni nekad dođu do vrhunca, tu su oko njih lepe devojke, puni su para, zlata, voze se dobri automobili, putuje se, ali na kraju većina njih završi tako, kao što sam rekao.
Da. Kako je teklo to na samom početku, pregovori, dogovori, ipak to nisu ljudi koji su, ajde da kažem, i pristupačni i sa kojima možeš tako lako da se dogovoriš oko nekih stvari. Kako to izgledalo na početku dok još ljudi nisu znali Mašana Lekića kao sad što Pa moramo da prođe vreme. Jedna emisija, pa druga, pa mislim... ti da kažem, ljudi sa druge strane zakona ili njihove porodice počeli su da se otvaraju onog trenutka kad smo mi napravili priču o pljačkašima, džentlmenima, to su Bruno, Sulak i Steve, dakle jedan naš Leskovčanin i jedan Francuz koji su bili čuveni pljačkaši u Francuskoj, a koji nisu nikoga povredili, nego su neka preteča ovih Pink Pantera sada. I kada smo napravili tu priču o njima, i oni su, jedan i drugi su ubijeni, zapravo jedan se navodno ubio, to je poginuo prilikom pokušaja bekstva iz zatvora, a ovi drugi je likvidiran. Znači, oni su završili na najgori mogući način po njih. E, kada su videli da smo napravili tu priču, onda su polako počeli da se otvaraju ljudi, što se kaže, sa te druge strane zakona. Naravno, neće da pričaju svi, ali polako. A sada kada smo počeli sa emisijom iza rešetaka, dve sezone su već bile, sad nam se već javljaju ljudi sami i počinje to polako, ali uvek je ono što je najbitnije u emisiji iza rešetaka, jeste dakle da bude jasna poruka za gledaoce da se kriminal ne isplati. Nekako, dok pratim te emisije i vaše sagovornike i ljude koji govore, koji su i osuđivani i tako dalje, negde deluje i dalje kao da ti ljudi možda malo i dalje vole da se hvale, smatrajući da su to njihovi uspesi. Kako ko, neki mi se javljaju zato što žele da upravo prenesu poruku mladima da to ne treba da rade, jer su bili proveli su godine, teške godine po robijama i jednostavno to im je glavni cilj. Drugima je cilj opet da budu poznati, da se vide. I neki imaju cilj, naravno, ispričaju priču, jel, ne znam, pišu knjigu ili tako dalje. Tako da, različiti su motivi. Šta biste rekli kad bih vas pitala, a pitaću vas, da li biste ti ljudi sa kojima ste razgovarali, kakav je vaš utisak, nakon odsluženja kazne vratili tome ili da su završili sa tim? U procentima. Koliko ja znam, završili su s tim, ali naravno ja ne pratim ih, ne znam šta rade sada. Ja se nadam da su završili sa tim. Da. Koja je priča bila najteža? To ste rekli da vas najčešće pitaju. Od kojih emisije? Dosije, verovatno, ili? Pa dosije, da. Pa najteže uvek, kada to ponavljam stalno, kada su u pitanju deca. To je jednostavno stvar koja ne može da te ostavi ravnodušno. Znači, to je dakle bila priča o Tijani Jurić, zatim o devojčici njenih godina koja je takođe ubijena u Subotici. Nažalost, ubica do danas nije otkriven, iako znam da policija pokušava na sve načine da razreši taj slučaj. I još tako nekoliko slučajeva gde su, nažalost, stradala deca. To su jednostavno priče koje, kao što sam rekao, ne mogu da vas... ne možete budete imuni. Nije vam dobro posle njih. Kako ste odlučite da ekranizujete tako nešto? Pa jednostavno da... Eto, to je opet s druge strane da prikažemo koliko, kakve sve opasnosti postoje po našu decu. Ima tu i pedofilije i kako mogu da preko interneta, koliko je internet opasan za njih, ove društvene mreže i tako dalje. Jel razgovarate pre toga sa njihovim roditeljima i porodicama? Da, apsolutno. Kada se radi priče o deci, uvek ili ih kontaktiramo ili ih intervjuišemo, često oni sami ili oni ili članovi porodice pričaju o tome. I to je zaista teško. Ja sećam kada sam snimao Igora Jurića, to je malo bilo posle tragedije koja se dogodila. On je ovako, pre nego što počeo snimao, seo ovako za stolicu kao što sam ja sad seo naspram vas i rekao, ne mogu da verujem, kaže, do juče smo zajedno gledali ovu emisiju, ja sad treba pričam o mom detetu. Pored dece, je li bilo momenata kada ste nešto započeli, a niste znali šta dalje? Ili kad je neko pokušao da vas zaustavi? Je li bilo tih trenutaka da se ne snima, da se ne priča? Evo kažem, sam dosije radim već 12 godina. Promenile su se razne vlasti. Zaista nikada nisam imao nikakvu cenzuru.
ni pre ni sad. To, evo, odgovorno tvrdim. Ja sam apolitičan totalno. Jednostavno radim svoj posao profesionalno i zaista nikada se nije dogodilo da mi neko nešto ili sugeriše ili da mi zabrini. Mislim, može da se dogodi da policija ne da sagovornika jer je slučaj još otvoren i to potpuno razumem. Mislim, zbog istrage neće da ne daju ljude da pričaju i to razumem. Ali ovako nešto da mi neko zatvori priču, apsolutno, ili da imam neke pritiske sa strane, nikada. Koliko je bilo teško porodice tih ljudi koji su bili deo toga privoliti da razgovaraju? I kako je njima? Kako oni nakon toliko godina se nose sa tim, zato što ne prestaje o tome da se govori? Mislite, konkretno za zemunski klan? Konkretno o njima, da. Pa dobro, imali smo kontakte sa nekoliko članova porodice. Na primjer, konkretno od Mileta Lukovića, rođaci su pričali. Mi smo išli tamo i u selo Gajtan, odakle su oni mi snimali. Pa, trebalo je malo ubeđivanja, ali su pristali. Ja sam rekao, ono što vi kažete, to će biti pušteno, neće biti ništa ni izvučeno iz konteksta ili nešto. Dakle, kako vi kažete, vi o svom rođaku, ako hoćete, recite najbolje, mislim, to je vaš. Mi ćemo pustiti, uvek treba imati dve strane, ali tako. I pustili smo zaista ono što su rekli, nema šta. Kako su porodice tih ljudi sad? Oni žive normalno ili nosite teret? Pa, naravno, breme to je prisutno uvek. Oni opet, neki od njih smatraju, ne kažem sad konkretno za porodicu Luković, ali za ove neke druge porodice oni smatraju da je njima sve namešteno i tako dalje. Zanimljiva je vaša priča kako ste dobili legiju, uslovno rečeno legiju lika koji liče na njega. Tražili ste Šijana? Tako je, da. Pa, za te baš poznate, da kažem poznate likove, morate naći glumce koji barem malo asocijiraju na njih. I Kneleta smo, na primjer, naši lako, ne znam, Dušana Spasojevića smo, znači, to je kolega naš sa RTS-a, koja, mislim, da li je tonac ili rasvetljivač, i videli smo ga, rekao, čovječe, asocira malo na Dušana Spasojevića. A Legija je, ja sam pričao sa Šijanovom sestrom i rekao sam, jel imaš nekog da mi nađeš ko asocira na Šijana da ga ubacim u rekonstrukciju. I ona je poslala čoveka koji poslala, je isti Legija. Da, i kad smo ga videli, rekao, pa ovo Legija, čoveče. I onda smo, kako se zove, onda smo morali da zovemo, pitamo Šijanovu sestru, je li u redu da on ipak glumi Legiju, da ne glumi Šijana, tako da, eto. Pa, šta je rekla, okej? Pa, da, mislim, bilo bi draže da glumi njenog brata, jer je onako markantan momak. Koga niste uspeli da dobijete do sad? Da privolite da priča? Pa, neću ga imenovati, ali jedan političar koji je spominjan tih, dana kada je bila cela ta priča o zemunskom klanu, on nije teo da priča, govori da mu se ta emisija ne sviđa. Nismo imali priču od tog političara, nije bitno koja. Jel biste dalje volili da pričate sa njim ili vam je sad sve jedno? Pa ne, sam je sve. Ako čovjek nije želao priča, nema šta, ja nikog nikad ne teram ni našto. Jel ima nekog koga čekate da izađe nešto što će biti možda velika ekskluziva za narodnim sezonima? Pa naravno da ima. Naravno da ima. Ko? Koga čekate? Pa ne mogu to da vam kažem. Kažite nam jedno ime. Pa dobro, naravno svi ti koji su osuđeni na duge kazne i o kojima se toliko pričalo, svaki novinar bi volao da ima ekskluzivni intervju sa njima. Tako da ima osoba koje čekamo, a sada kada će izaći, pošto su na duge robi osuđeni, vidjet ćemo, ali nadamo se ćemo i dobiti. Je li Legija jedan od njih? Pa dobro, naravno, svaki ozbiljan novinar bi uradio intervju sa njim, da čuje njegovu priču sad. Pitanje je koga bi on izabrao i kome bi dao intervju. Kada biste to bili vi, što bi bilo prvo pitanje koje biste ga pitali? Kako mu se svidela emisija. Kako se vi nosite privatno sa tim, svim što radite? Kako vaša porodica? Šta vam žena zamera? Pazite, ima zaista, kada krene sezona, kad krene se emituju, dakle nama idu emisije i na mesto zločina i dosije ili na mesto zločina i za reštaka u sezoni, dakle po dve emisije koje su, ajde ovo, na mesto zločina nije toliko zahtevna i teška, ali dosije i za reštaka je produkcijski veoma teška. Ja sam jako retko kući i onda, i rekao sam to već jednom, da maltene nisam ni video prvi godinu dana odrastanja mog deteta.
E sada, zato sada u principu gledam da što više provodim vremena, mislim kad nije ta sezona, mislim mi sada snimamo, radimo, ekipe snimaju rekonstrukcije, nekada sam ja snima, nekada nisam. Odavde, na primjer, sa Zlatibora mogu da ugovaram poslove, tako da gledam što više da provodim vremena s njima. A kako je Miri, to morate nju da pitate. Ona je sa mnom baš, evo, već 10 godina braka, dakle 11 godina. Prošlo je mnogo toga sa mnom. A sve je krenulo od rentiranja stana? Tako je, da. Da. Jel se našalite danas, jel se prisetite često toga? Pa da, zato što ja kad sam video da imamo nove podstanare, video sam njenu sliku, ja sam rekao, rekao sam tati, Ljubiša, ja idem po sledeću kiriju u Novi Sad. Ja smo imali tamo stan tada koji smo izdavali i tako smo se upoznali. O kom spotu je bilo reči kada ste upoznali Šiptara i Kuma? Koji spot se snimao? Rekli ste da je bilo snimanje nekog spota, ali nikada niste rekli koji spot. Da, to je bila jedna narodna pevačica koja je družila se sa jednim od njih. Oni tad nisu uopšte bili tako visoko rangirani, da kažem, kriminalci. Bili su u toj nekoj početnoj fazi. Par godina pre toga su došli u Beograd iz Gajtane. I ona se družila sa njima i jedan od njih je čak, ja mislim da je kum, da je glumio u tom spotu. Ja sam igrom slučaja bio tu i snimali smo taj spot, bio sam asistent snimatelja, ne znam. Ali to niko nije mogao da pretpostavi da će oni posle 5-6 godina da budu gospodari života i smrti u Srbiji. Jesu li tada bili zajedno na snimanju? Jesu, čak se i vide u tom spotu. Gospođa koja je u čem spotu su oni učestvovali, zna tačno. Ali ona to nikad nije, jeste, ali mislim nije ona sad nešto toliko popularna i tako dalje. To je bilo tamo 90, mislim 3-4. godine. O kome je reč? Ona, niti ja mogu da setim kako se zove i da mogu setim ne bi rekao, jer ona žena bi sama već dala taj spot da se vidi, nego očigledno je on negde sklonjen. Ljudi koji rade na televiziji to znaju, to su bile U-matic trake, dakle to se više ne koriste, ne znam da li još može negde da se nađe taj U-matic player pa da se pusti, da se vidi, ali da, definitivno oni su glumili, zapravo Kum je glumio, ne mogu da setim da li je Spasović, da se Spasović vidi u nekom trenutku. I kako su se ponašali tada? Kakvi su bili? Ste li komunicirali? Kuma pamtim kao nekog onako malo smirenijeg, a Spasojevića, sećam se to, kao juče bili smo na Zvezdari, smo snimali jednom bilijar klubu i zaledila mu je brava, bila je zima i zaledila mu je brava, nije mogao da otključa i uzeo je nož i pošto je imao je platneni krov i nožem je rasparao platneni krov i ušao okolo. To sećam. Ali kažem, tad oni daleko od toga, niko nije ni mogao pretpostaviti da će biti toliko jaki posle par godina. Jel ima još neka anegdota vezana za njih i za vas i za druženje iz tog perioda? Tu kad smo snimali u tom kafiću na Zvezdaru, u jednom trenutku je došao jedan od zvezdaraca, član zvezdarske ekipe. I ništa, samo su onako se jedan drugom maknuli, a jednom da su ovi koji su sedeli u separeu da su izvadili pištolje, nešto su se kao ako zapucao. A eto, posle se dogodilo da su oni ubili dobrog prijatelja od tog zvezdarca koji je tad ušao, dakle Šljuku su bili upravo Zemunci, nekoliko godina kasnije. Znači oni su regularno mahali jedni drugim i pozdravljali se, ali da, za svaki slučaj... Da, kao zdravo, zdravo i ovi su ipak bili spremni za svaki slučaj. Ali, kažem, nije to tad bilo sukoba između njih, koliko ja bar znam. Ali bilo je kasnije, dakle, posle nekoliko godina kasnije su ubili možda najboljih drugara od tog čovjeka koji je tad ušao. Ali niste se družili kasnije?
Ko? Pa vi sa njima. Pa ja se nisam družio ni tada, ja sam samo igrom slučaja bio tu, dakle ta 2-3 dana dok se snimao taj spot. Da se desilo nekada da ste igrom slučaja završili u nezgodnoj ekipi? Pa više puta, kako ne. Dakle, pogotovo kada se snimaju ili ti klanovi ili kada snimamo, kada dogovaramo pre svega ljude, kada dogovaramo sagovornike, tu uvek sediš u nekom društvu koje je opasno, što se kaže. I kako, je li ima tu nekog izvlačenja? Ili to sve teče tako normalno? Pa nema, mislim, to je jednostavno, to je sastavni deo tvog posla. Dakle, sedim i sa policajcima, sedim i sa kriminalcima, jer no, ne pratim balet, nego pratim, radim takve emisije, tako da jednostavno moraš da budeš u kontaktu i sa jednim i sa drugim. Jel se može reći da ste zaštićeni sa jedne i sa druge strane? Pa nisam zaštićen ni od jednih ni od drugih. Ja se štitim sam svojim radom, dakle što neutralnije radiš, to ti je, tako se štitiš zapravo. Rekli ste jednom prilikom da ste promenili mišljenje o Giški, zašto? Ne, nisam ja imao nikad formirano sad neko mišljenje o njemu. Ja se sećam se početkom 90-ih, baš zato što sam bio na studiju B u to vreme, pa su novinari u to vreme pričali ja Giška, zato što on tad bio blizak SPO-u, a studio B u to vreme bila nezavisna televizija i onda, eto, kao, u to vreme su ga, ono, pričali su o njemu da je, kao, od svih tih, što se kaže, kriminalaca, da je on tu kao, okej, mislim, sve što je radio, radio je napolju, kad je to što je pljačkao banke i tako dalje. I navodno nešto za DB što je određivao, nemam pojma. To se kasnije tek ispostavio. A onda sam, kada sam radio ove beogradske klanove, upoznao njegovu sestru, Slavicu, ona zaista divna, divna žena, i onda, naravno, sestra će uvek da priča sve najbolje o svom bratu, ali ona je rekla, on jeste bio to što je bio i pokajao se posle toga, mislim. A, kaže, nije bio ono što su mu dodatno tovarili. I on je volao da kaže, ležao sam za ono što nisam uradio, a nisam ležao za ono što sam uradio. Bile su dve situacije kada je na mesto snimanja, kada su došli ljudi koji su ubice, ali tako, jedno bi bilo u Požarevcu, drugi put na Zvezdari. Na Voždovcu drugi put, da. Na Voždovcu? Da, pa to je bilo interesantno, snimali smo u tom nekom selu u blizini Požarevca i sad dolazi inspektor, a taj slučaj se odigrao tipa 15-20 godina ranije. I radimo rekonstrukciju ubistva i dolazi mi policajac i kaže, vidiš ono tamo što stoji? U koji? Pa kaže, onaj tamo u zelenoj jakni tamo što stoji iza kioskora, ako vidim. Kaže, pa to je ubica, on upravo gleda rekonstrukciju zločina koje je on počinio. I isto tako se dogodilo na Voždovcu, to su ubili jednog dečaka, mislim, mladića iz voždovačke ekipe, i snimali smo baš na tom mestu i kolima je prolazio čovjek koji ga je ubio. Gledao. Jesu li vam se obratili ili je bilo ignorisanje samo? Ne, nisu, samo su tu vrteli se okolo. Ispričali ste jednom prilikom da ste išli u školu sa čovjekom koji je kasnije postao serijski silovatelj, je li tako? Je. On je bio izbačen iz svih odeljenja, imao sam išao sam u osnovnu školu Starina Novak i taj dečko je bukvalno izbačen iz tri odeljenja i na kraju je prebačen kod nas odeljenje. Mislim, da, naravno nije bio, bio je nasilan, ali nije bio manijak. I Rom je inače u pitanju i kad je učitelj pitao ko će sedi sa njim, niko nije hteo, svi su se kao zgražavali, ja sam digao ruku, rekao ja ću, i sedeli smo tu zajedno. On je mene baš zavoleo onako, zato što sam, eto, prihvatio sam ga. Međutim, nažalost, društvo nije prepoznalo da je društvo može drugačije reagovalo, ne znam da je, jer on je izbačen iz škole, je napao direktora sekirom u petom razredu. I jednostavno je samo prepušten ulici i onda se, nažalost, dogodilo to što se dogodilo. Devojke su neke nastradale, mislim, bile su silovane, što je zaista katastrofa, ali to je to. On sad leže, mislim, sad nismo u kontaktu, ne znam, ali znam da je na dugogodišnjoj robiji. Niste prepoznali ništa tada iz tog perioda kada ste se družili sa njim? Jel umete da prepoznate kod čoveka, pa ne znam kako bih to nazvala, nagon za krivičnim delima i zločinima?
Pa on je bio onako, bio je pre svega imao je teško detinjstvo, ne znam, imao je ono, očo koji ga je tukao. Svi su ono kao, ono, u to vreme tih 90-ih nije, ono, on ne znam, neće se druže sa njim zato što je Rom i tako dalje. I onda je, imao je taj neki bes u sebi, gnev. Ali nije niko mogao pretpostaviti da će da postane to što je postao, mislim, serijski silovatelj, što je užas. Da. Šta, na čemu radite sad? Dajte nam neki detalj, šta ćemo sada, da gledamo? Pripremamo sada novu sezonu Dosija. Emisija na Mesec Očana kreće uskoro, sad polovinom septembra, a Dosije radimo, snima se uveliko. Biće interesantne priče o Pink Pantherima, pljačkašima. Između ostalog, bit će svega i svačega, ali imamo ekskluzivan intervju koji je snimljen u crnogorskom zatvoru Spuž sa čovekom koji je opljačkao Zlataru u Saint-Tropezu. To je inače, svi koji su bili u Saint-Tropezu znaju koliko je teško izaći iz tog mesta, i to pogotovo u avgustu kada su nenormalne gužve. To je poput Crne Gore, tako su velike gužve kad si iz tog mesta. I dakle, on je član grupe Pink Panther. I onda su razmatrali kako da opljačkaju tu Zlataru i došli su na ideju da bi najbolje bilo da priđu gliserom, izađu, opljačkaju i da pobegnu gliserom. A dalje, pogledajte sami, dakle, bit će to nekoliko jako interesantnih priča. Dakle, sami Pink Pantheri nam pričaju. Pink Pantheri je najčuvenija kriminalna grupa na svetu, pljačkaša, dakle. I bit će neki stari slučajevi, neki novi slučajevi, tako, bit će baš interesantno. Neki detalj? Malo mesa. Evo, dao sam vam sad ovo Pink Panthera. Koliko je Estrada povezana sa kriminalom? Koliko ste bili, koliko ste sarađivali i da li ste sa našim pevačicama starijih nekih generacija, ne mislim na mlađe, naravno, vezano za njihova iskustva i druženja sa opasnim momcima? Pa da, nekoliko, imali smo i pevači, pevačica koji su pričali o njihovim susretima, druženjima i tako dalje. Evo, Ivan Gavrilović i, ne znam, Lepa Lukić je pričala da je poznavala Gišku, na primjer. Dakle, nekoliko tih pevača, pa normalno je, oni se susreću sa njima, mislim. Pogotovo te stare generacije koje kad dođu iz inostranstva gde rade Zlatare banke i tako dalje, dođu puni para i onda troše u kafanama sa na pevače, na muziku, na piće, klopu i tako. Jeste li pričali sa Gocom Božinovskom o Šijanu? Jesam, i sa Gocom, tačno, s Gocom sam pričao o Šijanu i pričao sam sa Šijanovom majkom tada. Zaista onako, Goca je dala tako neke interesantne detalje, ali sećam se kad sam snimao Šijanovu majku, ona naravno o sinu priča sve najbolje, što je normalno, mislim. Ali sećam se Mirko, sin, koga pozdravljam inače, pozadi i kaže, baba, ispričaj ono, nemoj samo tako da pričaš, ispričaj malo jače nešto. Pošto ona bila, naravno, nije htjela sve da ispriča. A sin njegov se nervira pozadi. Mirko neće pričao o ocu, jeste li pravo? Pa on je mali bio, kad je on nastradao, nema, mislim, nije ga, ali te ne, nažalost, ni poznao na neki način. Mali je bio, baš. Jeste li probali sa Vesnom Zmijanac da razgovarate? Nisam ni upoznao nikad. Je li ima još neko sa Estrade sa kojim bi bilo interesantno pričati o tim stvarima? Pa ja sam pokušao... Je li ima neko koji je odbio? Pa ovako, pregovarao sam bio sa Cecom, kada je bila priča o Arkanu, i ona je zaista, ono, lepo smo se ispričali, pokušali smo da se dogovorimo. Ja sam njoj otvoreno rekao šta, ona je meni otvoreno rekla zbog čega nešto šta, možda bi pričala ovo, ali zašto je odbila, i rekla mi je otvoreno zašto ne želi da priča, i ja to respektujem. Koji je dan danas najveća misterija od tih ljudi? Arkan ima zaista filmsku priču. Ima i Giška, mislim, svi ti ljudi koji su 70-ih, 80-ih bili na polju i posle dolazili ovde, imaju te neke filmske priče. Dakle, Arkan zaista ima ozbiljnu filmsku priču.
čudi me da niko nije ništa snimio još. Sem nas, što smo uradili dosije. Jel razmišljate o nekom filmu? Pa ne, razmišljali smo ranije o ovim krim serijama, kriminalističkim serijama, to, na primjer, policijska stanica, pa, ali to evo sad rade, tako, imamo sjajne serije, tako da sad trenutno smo odustali od toga. Dobro. Hvala najlepše i nadam se da će svi projekti na kojima radite trajati još godinama. Hvala, pa prešli ste deceniju, pa valjda će biti još. To zavisi od nas. Ne znam da li će ovo ljudi protumačiti sad kao da kažem, nadam se da će nastaviti. Ne, nadamo se da ćemo nastaviti da radimo na edukaciji mladih da se kriminal ne isplati. Hvala najlepše. Hvala vam.